Ćao ljudi, danas... Da ne moram! Ćao ljudi, danas sam odlučila da snimim vlog, zato što sam vlog. Ali bukvalno, htjela sam te prekinem i onda kapiram kao ajde ćuti neka je. Ćao ljudi, opet snimam vlog, mnogo mi se nešto snimalo zato što sam došla ovog vikenda u Beograd i mislim da će da bude jako zanimljivo jer imam neka slikanja, imam meetup kao što sam već najavila. I onako želim sve da zabeležim i Teodora mi se ovdje smeje, bukvalno pokušavam 20 minuta da započnem vlog zašto mi je mnogo čudno. Ali da, sele smo ovdje, naručile smo nešto da pijemo, zato što sam ja mrtva, sam sad izašla iz autobusa i nadam se da me čujete od ove buke. Javljam vam se posle. Ja sam naručila shake sa čokoladom, Teodora ceđenu pomorandžu jer je na dijeti. Healthy lifestyle, šalim se. Ne mogu više. Napis sam se najela, tako da ovo je previše. Hoće neko od vas, izvolite. Zašto znam da će taj deo biti isečan? Možda i neće, morat ćeš da pogledaš moj YouTube da se uveriš. Mnogo lepo, ovdje. Mi ti se sviđa. Pokaži se kameru. Sad se bolje čujemo zato što nema više muzike. Uglavnom, završile smo sa pićem, ja ono nisam mogla da popijem do kraja. Htjela sam da povratim, lepo da kažem na YouTube povratim, da li je to reč? Ti si u Japankama, lad. Došli smo ovdje, šta je ili ovo dođe kao neki splav, nešto nije ni važno. Hoćemo da se malo slikamo. Već imam dve torbe, vidite kako smešno izgledamo, ali u jednoj mi je šta ću... Nebitno. Nebitno i ovdje da iseću. Neću! Uglavnom, da, poslije imam meetup, tako da nadam se da će se neko pojaviti. Mislim da hoćete, bilo vas je sto u komentarima. Tako da da. I trenutno sam na meetupu, došlo je baš puno vas. Majke kakvi! Ćao! Već pola sata se slikam sa vama i hvala svima koji ste došli i da vidite malo atmosferu kako je, ima vas i tamo. Tako da da, javit ću se poslije. Stavili su nam mikrofone, tako da sad se čujemo vas. I sad ćemo da držimo prezentaciju. Posljednje devojčice koje su ostale ovdje, ne mogu da verujem, posle 4 sata ostalo nas vidi još desetak. Tako da, da. Javljam vam se posle sa ulicima. Kažete, ćete kažet nešto? Da, Jana je najbolja youtuberka i sam tako nastavila. Hvala puno. Evo, Ana, hoće nešto da kaže. Jana mi je najbolja youtuberka. Hvala. Ljudi,
sada smo došli u jedan studio, kao što možete da vidite, zato što radim neko slikanje i neću ništa da vam otkrivam, to iznenađenje, ali uskoro ćete da saznate detalje. Kao što možete vidite, našminkala sam se, tako da jedva čekam da vidite slike i sada je, ne znam koliko sati, pola danas možda? Baš je kasno, tako da ja sam dosta umorna jer sam ceo dan stajala sa vama danas. Ali slike će da budu super, tako da javljam vam se kad završim sa ovim. Ona dala nas za ugradnu, rernu nešto, soma. I ljudi, danas je novi dan, nisam snimala celo prepodne, sada je oko 6 popodne. I došli smo Anastasija i ja da vozimo pedalinu. Bukvalno Anastasija i ja šetamo obalom i vidimo pedalinu i u fazonu smo, mogli bismo na pedalinu? Mogli bismo. I trenutno vozimo, sunce će da me ubije, čekajte. Ole! Skreći! Ja i na... Rade! Dobro parkirati. Za malo pa sudar. Inače, mene je komara tujo za levo oko, tako da nosim naočare zato što mi je jedno oko ovako nadoveno. Vidite ovo koliko je cool! Kao popnete se, ona, by the way, ona je žena tamo. I vi se popnete i skačete. Au, hoću ja ovo! Potem sesenje u toku na sred naše jahte, broj 28. Dalva, zdrži se! O ne! Ništa, samo bih da vam se javim, da smo žive i zdrave. I tada. Ćao, Anastasija. Šofer sam. Šoper. Gde pevaš tu pesmu uz ovo? Exit, da, pripremam za Exit. A baš mi je drago što smo sela na ovo. Baš onako... Inače, da, ja nisam rekla, zašto sam ja ovde? Imamo neki bio event. I onda sam došla ovde, ali onako odlučila smo Anastasija i ja malo da se odvojimo od ekipice zato što onako. I došla smo ovde, to ste već videli. I sad malo me bole kolena zato što ovo bukvalno morate ono jako da gurate. A moje kolena su slaba, ali baš je lepo ovde. I žao mi je što ja nemam u mom gradu ovako nešto jer... Nije, mislim imam u štrand, ali... Nema, nije ovako lepo. Da, nije ovako lepo, je bukvalno ogromna reka i ne moraš da gledaš da hoćeš da gađaš nekog, ono. Mislim, moraš, ali daleko su ljudi. Sad treba da parkiramo tamo ovu, da mogu kažem, gondolu. Kako se zove, bravo? Pedalinu, da? Ne, skreći na drugu stranu. I ovaj, to će biti veoma zanimljivo. Nismo se slupale, dolazi pomoć po nas. Uglavnom, izašla smo sa tog eventa, ja sam se slikala za Insta. Tamo i sad idemo do ušća, tamo ćemo da jedemo jer smo gladne godine. I pijemo. Ako se tako kažem. I pijemo, da. I tak. Inače, mnogo mi se sviđa ono, ne vidim, ne znam da li vidite, ali ono kao što pada i ne uš. Kao, ko se to kaže? Fontana. Pa nije baš fontana, ali prskalica, da. Baš je cool. Uglavnom... Mnogo sam cool stvari vidjela za ova dva dana u Beogradu, nisam vam palo toga snimila, baš mi je bilo lepo. Ej, sad ću doći u Novi Sad. Tako je. I sad vidiš bolje stvari u Novi Sad. Javljam vam se kad stignemo u Ušće. Anastasija i ja smo sad u Ušću, ne znam koliko možete da me čujete zato što je ovdje puno ljudi i buhe. Ona priča na telefon i mislim da je izgubila Pandorinu naravno za sad nešto spremljeno. Ne znam, reći je potrebno. Uvijem nam kupila sam nešto za Mariju Žešelj. Marija. Pošto radit ćemo neki video po smjenju. Tako da radim sve oči i se dobro. Užasno mi je vruće. U svakom slučaju, sad sam došla kući. Ne kući gde živim, nego kući gde spavam u Beogradu. I da vam pojasnim gde sam sve bila ovog vikenda, pošto nešto nisam uopšte snimala. Snimala sam sve brda zdola, neke scene sam snimila, neke ne. Tako da ne znam nikoliko ste videli koliko je ovaj vlog bio zanimljiv. U svakom slučaju, juče ste videli, snimila sam vam samo meetup i ono slikanje nešto malo. Danas sam vam snimila samo kada sam bila sa Anastasijom na Nadi i kada smo bile u Ušću i bila sam ona bio eventu, to ne znam da li sam snimila. Da, već sam vam snimila da smo bile u Ušću, Anastasija je izgubila Pandorinu narukvicu i tražila smo je dosta dugo, baš mi je bilo žao jer onako dosta je vezana za tu narukvicu. I onda smo se rastale i ja sam došla ovde.
Ja sam toliko umorna, ali ovo je toliko... Ovo su toliko bila dva najsavršenija dana ovog letnjeg raspusta za sada. Bilo mi je toliko lepo. Juče mi je bilo dosta naporno, zato što sam 5-6 sati potpisivala autograme i slikala se. Jer vas je bilo... moja kosa. Jer vas je bilo tipa 200-300, ne znam ni sama, više vas je bilo. Imam ogromne kese, imam 3 puna džaka poklona. To ću da uradim poseban video kao da ću da otvaram i da se zahvalim svima koji su mi dali nešto lepo i svima koji su došli na meetup uopšte. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, zaista se nadam da nije bio toliko dosadan i vidimo se u sledećem. Ćao!